zove Mali Marko. Malog Marka danas interesuje koliko vode bi bilo najbolje da sipa u pištolj ili pušku recimo, pa da pobedi kao na olimpijadi u disciplini gađanja. A ima on još neku ideju, slušamo ga odmah. Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li je to streljana? Jeste. Da li možete da mi pomognete? Možemo. Ja i moj drug smo gledali olimpijadi takmičenje u pucanju i sad smo poređali flaše iza kuće na panju i hoćemo da pucamo u njih. Pa sam hteo da vas pitam za savjet kako da pobedim. Pa ne znam šta ti kažem, tu možemo i šef da ti pomogne, on trenutno nije tu. Možda vi znate samo koliko treba da se udaljim. Pa ne znam šta ti kažem, nije preporučljivo baš da se ti igraš sa tim. Ja se stalno igram. Ali ne bi trebalo. A nije tata kupio pištolj? Ozbiljno? Da. One na vetkice ili pravi pištolj? Meni je pravi. Pa znaš kako, ja ne znam kako ti pomognem što se tiče pištolja iz razloga što mi ovdje na strelištu imamo samo puške. Imam ja jednu dedinu pušku. I daj ti da si igraš? On mi je kupio. Znaš kako, ne mogu ja da ti pomognem, tako da ne znam šta ti kažem, ne bi trebalo možda da ti znate igraš. samo jednu stvar. Koju? U vezi punjenja. Koliko vode ide u pištolj? Vode? Da. Pa ne znam. A u pušku? Pa ne ide ni voda ni... Ovaj moj ide. Pa onda koliko napuniš imaš tamo plastično što se puni pa... Znate šta sam ja mislio? Mogu ja umjesto vode da sipam nešto drugo? Šta drugo da sipaš? Pa jogurt ili mleko, gaziranu vodu. Da ja Možeš. Možete da mi ispričate jedan vic? Što plavuš otvara mleko na sred prodavnice? Ne znam. Pa zato što na tetrapaku piše otvoriti ovdje. Imate neki bolji? Nemam, stvarno moram da idem, imam mnogo posla. Dobro, nastavite da vežbate sa vicevima. Hoću, ćao. Uz osmeh život dobro zvuči.